Gradsko veće u Nišu odobrilo je povećanje sredstava za 2,2 miliona za mere pomoći mladima u poljoprivredi. To znači da je za ove mere u ovoj godini izdvojeno ukupno oko 10 miliona dinara. Ideja ove izmene je u stvari zato što smo u meri mladi imali 30 aplikanata, a 22 su dobili sredstva, to je bilo neki 7,6 miliona, a ovih ostalih 8 bili su ispod crte i oni nisu dobili sredstva, tako da smo sad s ovom izmenom i tih 8, znači i ta 8 korisnika su dobili sredstva, znači svih 30 aplikanata za meru za mlade su dobili sredstva. Gradsko veće donelo je i odluku o kreditnoj podršci za kupovinu traktora i priključnih mašina. Grad finansira 40%. 12 prijavljenih je već dobilo sredstva. Kroz kredit koji se sklopi sa bankom, a grad finansira 40%, i 8% kamate. Znači, tako da maksimalna vrednost je 1.250.000 dinara koje može dobiti, znači, aplikant za te priključne mašine i traktore. Znači, to su već velike nabavke. Znači, bilo je 8,5 miliona izdvojeno izvorno, međutim u prvoj izmeni dodali smo još 5 miliona, tako da je ta mera, u toj meri podeljeno za 12 aplikanata, podeljeno je 13,5 miliona. Prošle godine iznos subvencije je bio 35,5 miliona dinara, dok je ove godine iznos povećan na 41,4 miliona. Ranđelović navodi da je planirano da iznos subvencije u narednoj godini iznosi oko 47 miliona dinara.